Evo nas ponovo u studiju. Vi gledate Uz jutarnju kafu s Kurirom. Ja sam vaš domaćin Ratko Femić. A moji gosti u ovom terminu su gospodin Nedeljko Todorović, meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda i Ivan Milićević, novinar Crne hronike, rubrike Crna hronika u Kuriru. Evo, jeste možda ovako čudan spoj, ali ću vam objasniti zašto i kako, ali pre nego što krenem da razgovaram sa mojim gostima, ostao sam dužan jedan odgovor ili komentar jednom od gledalaca koji me pitao da prokomentarišem hapšenje kolege Dejana Andžusa. Pa ja sam o tome već govorio ovdje, ali eto i ponovit ću. Dakle, policija treba da radi svoj posao, niko se tu ne meša u njihov posao. Međutim, ono što je meni ovdje interesantno, odnosno što je indikativno, je da je Dejan Andžus uhapšen pošto je najavio serijal o putarskoj mafiji, o nekim zloupotrebama u tom poslu. Onda bilo je nekih manipulacija od strane nekih medija ili bliskih nekim strukturama, da eto kao to što je on radio nespojivo je sa novinarstvom. Kaže, koji novinar to uzima 30.000 evra za nešto? Pa da, mnoge stvari su nespojive sa novinarstvom, ali znate da se novinari bave i nekim drugim poslovima, žive od nekih drugih poslova. Evo, ja imam dosta kolega, recimo, koji neke kolege imaju kafiće, neke kolege prodaju osiguranja. Jednostavno, ako neko može da radi dva posla, ako neko može da stigne da radi dva posla, to je to. A Dejan Andžus je bio partner u firmi Milojice Markovića i po onome što je on pre nego što je uhapšen, on je govorio da mu je taj partner nestao, da je on jednostavno sklonio se negdje, a da mu duguje neki novac. To je verovatno neki njihov dogovor, znači oni o čemu se tu radi, ali on je i pre toga pričao da mu ovaj čovjek nešto duguje i slao mu poruke da mu duguje, tako da ja ne bih ponavljao, da ja ne bih upadao u zamku kao u koju je upao ministar policije da odmah optuži čovjeka koji je osumnjičen za nešto da kaže da je reketaš. Druga stvar koja je tu indikativna je to što je posle uključio se Saša Mirković u tu priču da pojasni o čemu se radi i kaže da je nakon što je Dejan Andžus odveo tog svog poslovnog partnera Milojicu Markovića da ga spasi iz zatvora, navodno, da razgovara sa sadašnjim predsjednikom, taj Milojica Marković je počeo da dobija unosne poslove, a te unosne poslove su mu davali čelnici Ministarstva za građevinarstvo i saobraćaj i pomenuo je direktora puteva Srbije Zorana Drobnjaka. Dakle, po nečijem nalogu su mu davani poslovi. Sada, i to može lako da se proveri ukoliko su to dostupni podaci. Dakle, da li je protiv tog Milojice Markovića vođena neka istraga ili neki proces tamo te neke 2014. godine? I šta se dešava sa njim posle te 2014. godine? Dakle, ako je tada on bio pred pritvorom, jeli, a posle toga počeo da dobija unosne poslove, onda su mnoge stvari jasnije. Ali vidjet ćemo, proći će vreme i proći će celo to ludilo, neko će možda da se stidi, vidjet ćemo sada da ne preuranimo i mi. Eto, to je mišljenje o tome. Ja mislim da je Andžus uhapšen jer je najavio taj serijal o putarskoj mafiji. On je tu, kako da kažem, svedok, jer je učestvovao u nekim radnjama. Ali vidjet ćemo, kažem, proći će ovo ludilo, proći će vreme, pa ćemo da vidimo o čemu se tu radi. A sada možemo da se posvetimo razgovoru sa mojim gostima. Dakle, Ivane, evo naslovna strana Kurira i naslovna strana većine novina danas. Pre neki dan smo imali također u Centru za socijalni rad jedan sličan incident, jedno ubistvo, dakle, jedne majke pred troje dece. Juče smo osim ovoga imali u Pančevu jedno ubistvo i samoubistvo. Šta, pa imali smo, evo, ajde, ne može baš da se uporedi sa ovim, ali recimo ovo na ostrvu Zakintos, isto ovo ubistvo tog američkog turiste. Šta je to? Jel se svakog leta ovako dešava ili... Pa mislim, činjenica je da se neke čudne stvari događaju.
ovaj, i u našem društvu uopšte, ali evo ja bih se konkretno vezao za ovaj slučaj sada koji je, da kažem, nažalost najaktuelniji. Iz prostog razloga što smo, kako si sam rekao, pre nedelju dana imali gotovo identičan slučaj. I ono što se opet juče kao pitanje provlačilo kada je ovaj objavljena vest šta se dogodilo ispred Centra za socijalni rad u Rakovici, opet je bilo pitanje čuveno ko je kriv, šta se tu zapravo desilo. Međutim, ovaj, činjenica je da i to pitanje ko je kriv, donekle i istraga oko toga ko je kriv, znači sigurno da neko jeste, nas udaljava od osnovne teme, odnosno osnovnog društvenog problema vezano za taj slučaj, a to je da je nasilje zaista u porastu i da u toj, kako bih rekao, potrazi za krivcima... A da li je, izvini, molim te, da li je nasilje u porastu ili se sad više o tome priča? Možda su žene nekada trpele to jednostavno i ćutale, a sada se više možda o tome piše. Jeste, ili... zasigurno je da se i o tome više piše, ali da je u porastu. Znači, ljudi su... Očigledno vidimo svakodnevno po stranicama Crne hronike da su ljudi evidentno agresivni i problematični, znači da se nešto, da je u pitanju neki ovaj, društveni, kako bih rekao, možda je poremećaj, suviše teška reč, ali definitivno da se nešto, da je vreme da se ozbiljnije pozabavimo celom tom pričom. Znači da ne jurimo samo za pojedinačnim krivcima u smislu institucija, ko je napravio propust, ko je tim agresorima i nasilnicima, pa se na kraju ispostavi psihopatama, dozvolio da uopšte dođe u kontakt sa decom i sa tim ženama, nego ajde da vidimo, znači očigledno, naša borba protiv nasilja se radi kako treba. To je ovo juče što se desilo. Dakle, kaže, to je bilo viđanje oca i deteta u kontrolisanim uslovima. Jasno, to je kako su to kontrolisani uslovi, dakle, mislim, teško je da to možda može i da se iskontroliše tako. Kako neko može da zna šta je neko manijak u glavi? Naravno, ali mislim, konkretno u ovom slučaju, recimo, resorni ministri juče su se sastali, ovaj vanredni sastanak su imali, što su naravno svi mediji preneli, i ocenili i odmah su definisali te probleme, propuste, znači da se mora pojačati obezbeđenje, da se moraju sprovesti jače kontrole prilikom izdavanja dozvola za viđenje dece i tako dalje. Znači, sve to zapravo je moglo da se uradi pre nedelju dana. Znači, možda bismo već sada imali neka obezbeđenja policijska ili kakva god u tim centrima za socijalni rad, pa ne bismo čak u ovom konkretnom slučaju došli u situaciju da su juče obezbeđenje glumili radnici centra za socijalni rad i pripadnici komunalne policije koji su se slučajno tu zatekli i koji su srećom, i mislim da ih zato zaista treba i pohvaliti i nagraditi, što su na kraju njega uspeli da savladaju bez ikakvog naoružanja, već zaista golim rukama i silom. Tako da, ali šteta je već učinjena, da kažemo. Šteta je učinjena, šteta jeste učinjena, slažem se, mogla da bude i gora. Imamo tri teško povređena radnika Centra za socijalni rad, jedna psiholog, čini mi se, da je ostala bez prsta, socijalni radnik je ostao gotovo bez obraza, znači, zaista, a sve su to radili glumeći obezbeđenje. Znači, oni su bili ti koji su pokušali da pomognu ovoj nesrećnoj ženi. Znači, definitivno, da je bilo nekog obezbeđenja, makar, eto, mislim sad, ovo može ružno da zvuči, ali činjenica je da makar možda ti ljudi ne bi tako prošli. Da. Ajde da vidimo šta kažu gledaoci. Izvolite, dobar dan. Dobar dan svima. Izvolite. Puno vas pozdravljam pod broj 1. Hvala, imate vi pozdrave iz studija. Da, i sve goste. Žela bi samo jednu stvar, mislim, to je široka tema zaista, ali ljudi gube iz vida, to nije opravdanje, nažalost, ljudi gube iz vida ne samo novinari, ne samo, mislim, izuzimam sadašnje stanje u državi. Znači, govorim konkretno za, ne samo za ovaj slučaj što se desio juče, nego uopšte slučajeve koji se dešavaju. I mislim da je u porastu, jer ja sam radila u firmi, ne bojim se nikoga, nego ne želim sebi na vrat. Imate li neko pitanje za goste, gospođo? Imam i pitanje, ali bih zato rekla prvo glavna stvar zbog čega se to dešava. Jer ako vlast dovede devojku koja je psihički bolesna, znači cela porodica je bolesna, i ona radi u firmi dan danas, radi sa trećinom svog kapaciteta,
i to se provlači, znači žena ima 35 godina radnog staža, znači njena cela porodica je psihički poremećena i to se provlači. A nemojte, ne govorimo sad o tome, gospođo, stvarno. Ajde, pa sledeći put, hvala vam što ste se javili. Dobro, gospodine Todoroviću, dakle, evo, čisto, vi niste ni psiholog, niste ni novinar koji se bavi, da, ali evo, da, kao građanin i fenomenološki ovo, šta se ovo dešava i kako vi ovo komentarišete? Pa ja mislim da se promene, to jest počele su promene u ovom stilu povećanja agresivnosti pojedinaca i uopšte u društvu, te malo nezgodne promene u smislu oštre konkurencije za zaradu, za opstanak, za platu, za profit, između ostalog, ko se bavi biznisom, počele su u krajem 90-ih, nastavili se onih poluratnih ili ratnih godina 90-ih i nastavili se kasnije 2000. godine posle toga uvozom modela života sa zapada. Znači, tamo je nemilosrdna konkurencija za profit, a vidimo koliko nasilja, ovog građanskog nasilja ima na zapadu. Za razliku možda u nekim drugim državama. Ne kažem da se i u drugim delovima sveta ne povećava nasilje, ali mislim da je to kod nas nekih tih krajem 90-ih i početkom 2000. godine ubrzalo se. Znači, uvoz modela života. Moram da znači, vas pitam, uslovi, da. Uslovi zaposljavanja, rada i uopšte života su brzi, agresivni, društvo forsira oštru konkurenciju za zaradu, što uzrokuje je normalno kod pojedinaca koji su labilni, koji ne mogu da izdrže to, poremećaj i oni se ispoljavaju u tom smislu. A moram da vas pitam, da, kako imali smo ovih dana i te velike vrućine, da li to stvarno, mi kažemo onako, ali nije vreme za šalu, kaže, udarila ga vrućina, pa su možda i u saobraćaju vozači nervozni. Koliko to utiče uopšte na ponašanje? Može ima i tih, to su, kažemo, uticaj ad hoc, znači on tog trenutka. Znači, vremenske prilike utiču normalno na ljude, na ljudski organizam, s tim da zavisnosti, kod većine ljudi koji su zdravi, pogotovo mladi, oni ne primećuju, znači nema tog nekog. Ima uticaj, ali ne primećuju, prosto ne obraćaju pažnju, zdravlji organizam i idu dalje svojim, kažem, putem. Međutim, ljudi koji su stariji pre svega, a i oni koji su labilni kao karakteri, znači to postoji možda i neka medicinska definicija, ja sad baš sam upućen do detalja. U svakom slučaju oni reaguju na određene vremenske prilike situacije i onda se ispoljavaju u tim kritičnim vremenskim situacijama. A to su obično vreme pred promenu vremena, znači hoću reći pred promenu meteorološkog vremena. Znači onih nekoliko dana kad je toplo, zapara, leti na primjer, pred nailazak, kako što je danas došao ovaj hladni vazduh, znači ta promena i sa toplog na hladno ili u zimskim uslovima. Može da inicira neke promjene u ponašanju. Da, povećava se ta nervoza. Evo vidimo, Ivane, ovaj počinilac cijeli ovoga. Ajde, još uvek je osumnjičen, ali imamo sve tu, dakle, ne možemo da se baš toliko ograđujemo. On je osuđivan već bio. Jel znamo zbog čega je on osuđivan? Opet neko nasilje? Prema prvim informacijama koje smo mi sinoć imali u redakciji, to je da je bilo zaista neko nasilje, ali se čak spominjalo, ja sad ne mogu da tačno preciziram, mislim, vjerovatno danas imamo tačnije informacije, nismo se jučer ni mogli da proverimo, s obzirom da se sve to izdogađalo kasno popodne, ali koliko znam, bile su neke prijave, krivične i za nasilje, mislim, čim je na kraju krajeva i dodeljena mu mogućnost da se viđe s detetom u kontrolisanim uslovima, znači nešto, imao je neki dosije i postojao je neki razlog zašto je to tako. Pa eto, vidimo, nekoliko tih stvari se poklopilo, imali smo tu juče i možda i promenu vremena i čovek je imao istoriju tog nekog ponašanja, osuđivan je već i nekako kao da je sve vodilo tome. Sklop okolnosti. Da. Nažalost. Imali smo, dakle, koliko je prošlo? Možda nedelju dana? Tačno nedelju dana. Nedelju dana kada je čovek u Centru za socijalni rad ubio bivšu suprugu. Da, tako je bila. Bukvalno ispred troje dece. Sad, koliko, kada pratite ove slučajeve, jel se dešava tako da kada se napravi neko tako krivično delo, neko monstruozno delo, da li se dešava često ili jel uopšte postoji ta neka matrica da onda neko po uzoru na to nešto kao radi? Sigurno da postoji.
sigurno da postoji, ovaj, nažalost. Ovaj je video, dakle, ovaj je imao problem i on je ubio ženu u centru za socijalni rad, možda se ovome rodila takva neka ideja. Vrlo je mogu, mislim, to je sad verovatno pitanje za psihologije, sociologi, oni se u to sigurno bolje razumeju, ali ovaj, iz mog nekog iskustva kao novinara, da, to zaista ti modeli ponašanja, modeli, da kažemo, zločina, umeju da se ponove, odnosno jedan, ovaj, kako se zove, agresor, potencijalni ubica ume da iskopira krivično delo gotovo do detalja. Tako da mislim da je to donekle i ovde bio slučaj i ovaj, i samo je sada problem i trebalo bi odgovoriti na pitanje zašto smo mu dozvolili da taj slučaj iskopira. Imamo ponovo nekoga na liniji. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje, izvolite. Pratimo vašu temu i možemo da pratimo i hiljade i hiljade tema ovde koje se dešava i u ovoj našoj zemlji koja se sistemski uništava. Znači, svi delovi, segmenti društva se urušavaju. I porodica na kraju krajeva kao osnovna ćelija svakog društva. Vi imate situaciju, znači, od donošenja ovog novog zakona, dva ubistva. Identična, da kažemo, otac radi najmonstruozniji čin. Šta je to? To je vjerovatno za psihologe i za neku dublju analizu, ali onako gledajući sa strane, meni deluje kao da je, kako rekao ste, danak u krv. Bukvalno, on se dovodi pred svršen čin i kao roditelj nema nikakva prava. Koliko je taj zakon u redu, koliko muškarci imaju prava, to je za neke dalje analize. Eto, samo bi pohvalio ove policajce komunalne koji su u golim rukama savladali čoveka. Hvala što nas gledate. Prijatno. Ali evo, imamo raznih komentara tu, ali ja ipak nekako ne bih mogao da kažem da zakon ili bilo kakve promjene opravdavaju nešto tako. Jednostavno ne možemo mi, kažu ljudi, doveden pred svršen čin. Pa šta je to, kakav je to problem vredan dva života, ljudi? Mislim, stvarno ne znam o čemu mi razmišljamo. Pa, mislim, vrednosti kategorije su se promenile. Očigledno. Video sam juče na društvenim mrežama se to dosta komentarisalo i sad jedan od društvenih aktivista koji onako u tom deluju u tom korpusu ljudskih prava kaže: sada ćete da me napadnete, kao jeste da nije politički korektno, ali ja moram da kažem, sama ga je birala. Pa kako to, mislim, može, mislim, niko ne zna šta se nekome u glavi rodi, kako, mislim. Slažem se, mislim, u ovakvu situaciju izjaviti, to je stvarno malo problematično. Sada kao, da, izvini, devojku, žrtvi to, kao, nabacimo, ti si kriva za to, sama si ga birala. Mislim, jednostavno, nije realno. Izabrala je njega, ali nije izabrala da bude ubijena na takav način, sigurno. Tako da je stvarno malo komentar. Da. Da, ima ljudskih načina da se reši problem. Sigurno. Naravno. Pa i to sada ljudi komentarišu kao pa česti su razvodi i to. Pa bolje miran razvod nego loš brak. Ali opet ništa ne opravdava neko nasilje. Postoje neke institucije koliko god da su možda one neizgrađene. Postoje neki, ne znam, vrednosni sistemi, jednostavno, ne znam. Ali dobro, Ivane, još jedna tema o kojoj sam htio da te pitam u vezi sa ovim problemom ovih momaka na Zakintosu, odnosno došlo je do jednog nesrećnog slučaja, na kraju se ispostavilo da je to ubistvo, verovatno ubistvo iz nehata ili kako će to da bude karakterisano. To ćemo videti, da. Kad se izjasne tamo nadležne institucije. Ali prilično je brutalno ono što smo mogli da vidimo na onim snimcima. Ja mislim da tu baš i nema mnogo dvoumljanja. Pa, mislim, to je sad opet možda pitanje za advokate ili za nekog pravnika, ali meni je recimo taj slučaj specifičan po tome što ja kao novinar koji to prati od petka kada se dogodilo, ja i dan danas ne znam šta se tu dogodilo. Znači, uopšte mi nije jasno kako je sve to počelo, ko je u svemu tome učestvovao, ko je čija sestra. Onda su se pojavili ti neki snimci, pa jedan, pa drugi, i apsolutno ja i dalje nemam jasnu sliku o tome šta se tu zapravo dogodilo. Naravno, nama je jedan od vodećih izvora za sam taj slučaj su nam i grčki mediji koji takođe nemaju tačnu definiciju o tome šta se tu desilo, ima milijardu verzija i mislim dokle god se te neke kockice ne slože, dok se zaista ne vide šta se tu dogodilo, tačno ne možemo faktički ni da pričamo samo sudeći na osnovu snimka, jer ja kad sam gledao te snimke
mislim, nisam uspio da razaznam. Naravno, ne može da se vidi ko tu, ali je meni onako, kako da kažem... Sam snimak je brutalan, to je jasno. Jeste, nekako mi je čudno ili ne znam kako ta deca odrađa, to su sve mladi momci, mladići, recimo 15 njih skoči da tuče jednog momka. E sad, šta god je prethodilo tome... Šta god da je povod... Da, nekako mi je to, ne znam... Dobro, tu uvek postoji oni drugi faktori koji dodatno pojačavaju agresiju, pogotovo kod mladih ljudi, mislim, u pitanju. Da, verovatno je alkohol bio, da. Letovanje, alkohol, znači nešto se tamo sigurno... Sigurno je mnogo faktora prethodilo svemu tome, znači što će, naravno, nadam se, tamošnje vlasti ispitati. Mislim da je naša, kako se zove, zaista odgovornost u tome da tu decu, dok se zaista sve ne utvrdi šta se dogodilo, niti nazivamo huliganima, niti da ih na bilo koji način osuđujemo, nego zaista da sačekamo, da vidimo, jer ponavljam, ja kao novinar i da koji to prati dalje, ne znam šta se tu dogodilo. Dakle, već je prošlo koliko, 4-5 dana... To je znači bilo prošle nedelje između četvrtka i petka i nedelju dana. Dobro, evo, imamo još jedno uključenje. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ne znam, ja vas slušam, jer ne mogu se oteti utisku, imam ja to nekih 50 nešto godina, ne mogu se oteti utisku da se razgovor svodi samo na osnovne... osnove krivice, a uzroci se ne traže u nekim ranijim vremenskim, institucionalnim i svim drugim društvenim pokazateljima koji su pratili razvoj društva. Vi ste svesni svi, kao i ja, verovatno. Ja ću samo jedan banalan primjer navesti, tamo negdje kad sam ja odrastao, 77. 8. 9. 80. godine, imao sam nekih 20. godina, i crno-beli televizori su krenuli tamo početkom 70. godina, moj otac je kupio televizor i mi smo gledali one neke filmove koje su onda davali iz Bronx, New York, čuda, šta ja znam, tamo Crnačka četvrt, droga se valja, ovo ono. To je bila priča da će to kod nas nikada doći. Jes đavola. Krajem 70. i početkom 80. već u Somboru počeo lepak da se duva. Ako ne i neke jače droge. E sad ja vama, kao neki čovjek koji je prošao neke društvene okvire i političke i društvene i sve ostalo, kažem da je sve na neki način svedeno na taj globalistički sistem prenošenja nekih navodnih vrednosti na uticaj svega u okruženju. Kako porodice, tako i svega ostalo. Hvala vam, gospodine, hvala što ste se javili. Evo, imamo zanimljivu observaciju. Pa to sam ja napomenuo. Da. Pa i profesor Ševarlić je govorio, kaže, nije to, mi govorimo sada o posljedicama, a to je nešto što nam se dešava već decenijama unazad. Decenijama se ubrzava i jasnije se izražava. Naravno. Ali, gospodine Todoroviću, evo imamo i neke vremenske promjene sada, ne znam. Prirodne fenomene. A ja sam se malo šalio juče, recimo, bilo je skoro za 15 stepeni niža temperatura nego prekjuče, čini mi se. Ne, juče mislite odnosno na prekjuče? Da. Ma ne, sve jedno 6-7 stepeni. Samo? Da. Dobro, onda sam promakao. Ne, ali danas je niža za desetak odnosno na prekjuče. Aha, da. Možda sam, što kažu, prezupčio malo. Ne, juče jeste stiglo, kako žem, prekodnica osveženja, onaj dašak svežine, a noćas i danas je opet svežio za dodatnih 5-6 stepeni. I šta nas očekuje, jel mogu, eto, građani, gledaoci da čuju šta nas očekuje u narednom periodu? Evo, sad nas očekuje neki 4-5, možda i 6 dana pauze od vrućina letnjih, jel tako, koji su inače normalne za špicu. Dakle, uživajte sad, da. Dakle, uživaju i onoj vrućini, znači kako ko. Znači, do negdje do ponedeljka ove maksimalne dnevne temperature na području Srbije ne bi trebale da prelaze 30 stepeni, možda neko mesto tamo na krajnjem istoku ili jugu. U svakom slučaju tu bile bi oko onih prosječnih vrednosti, a to su, mislim, na onu maksimalnu dnevnu temperaturu negdje 27-28 stepeni. Najhladnije bi možda bilo u subotu i nedelju kad bi ta maksimalna temperatura bila negde i 25, možda 26 stepeni, malo ispod prosjeka, ali dobro. I to je znači ritam prirode. To je najbolje. To je ritam prirode, znači posle određenog perioda veoma toplo, dolazi jedan svežiji period, leti ne možda kažemo hladniji, ali svežiji period, kao predah tih vrućina i dobro je za organizam. Znači neće, prvenstveno razmišljam i o poljoprivrednicima koji već desetak, možda i 20 dana, prizivaju kišu, a nje nema tako nekom većoj količini. Iako je bude, to je neki lokalni pljusak koji, ja to kažem, pokrije, zakrpi možda par njiva, a ostali ostanu bez kapi kiše.
Znači i ovog puta neće biti nekih obilnijih kiša i da bi zahvatile veće područje, da bi poljoprivrednici bili mirni bar u narednom periodu. Tako da bit će više izraženo ovo osveženje za desetak stepeni, 12, 13 kako koje mesto, a onda od početka naredne sedmice opet porast temperature, u drugom delu sedmice opet nadprosečno toplo sa onim maksimalnim temperaturama negde od 30 do 35, što mislim da će ipak biti za koji stepen manje nego u ovom prethodnom periodu. Dobro, a ja sam juče gledao sam vesti i vidim, kaže, jedan ogroman ledeni breg, ne znam koliko hiljada kvadratnih kilometara se odvojio. Pola države. Da, da. Kaže, kao dva Beograda i tako je to jednostavno bilo predstavljeno da sam ja morao vas da pozovem. Zvao sam urednicu programa da joj kažem, Snežo, Bog te, odvojio se ledeni breg ko dva Beograda. Kaže, ona, gde, Ratko? Kad sam rekao, gde, gore na Antarktiku, kaže, ajde bre, ti me zezaš. I šta, jesu to posljedice tog globalnog otopljavanja? Ili je to jednostavno nešto što se dešava redom? Prvo, ja se ne slažem sa ovom modernom pričom ili medijskom pričom. Možda i to više, ćemo da objasnimo, da. Možda kasnije. Ali ajde da kažemo o ovom ledenom bregu. Znači, to je ledeni breg koji je na površini mora, mislim, led. Ali Antarktika je kopno, u stvari, koje je pokriveno debelim slojem leda i onda se iz godine u godinu, iz stotinama godina, taj led taloži, pošto je hladno sve vreme, tako da kažem, u onom centralnom delu, i onda zbog pada strmine, ne kažem, tog tla koje se ne vidi ispod leda, ledeni pokrivač polako klizi na svoju periferiju ka moru. Znači, onaj periferni obodni deo Antarktika polako se kruni, tako da kažem, i povremeno se odvaju neke manje ili veće sante leda, pa povremeno bude i ovako velikih, to jest odvajanja, ovako velikih. A je li ovo najveće odvajanje? Nije, koliko ja znam, bilo je i pre nekih možda 50 godina, kad nije bilo tako zvanog globalnog otopljenja, je li tako? Znači, u svakom slučaju, to je povremeno spori proces, znači ništa neobično, spori proces. Sad nema zapisa unazad kako se dešavalo to pred 100, 200, 300 godina, prosto ljudi tamo nisu ni bili. Znači, kad bismo imali te podatke, bila bi mnogo jasnija predstava o tome koliko je to često. Ovako se to dešava manje ili više zapaženo, tako kažem, medijski, da, pa i stručno na nekih desetak godina, 20, 50 godina, i onda to iskoči u kako bi želeo, u žižu interesovanja, pogotovo sada, sad je tamo zima, eto, znači tamo na Antarktiku je sada zima, ali pošto mi živimo sad u toplom delu godine, nama je odmah pojam, aha, vrućina je, tamo se otopio led. Odmah se povezuje sa ovo dnevnim, svakodnevnim događanjima, da, što ne da, može da tako baš da se posmatra. Dakle, nije to baš tako. Nije baš tako jednostavno. A kada kažete, evo ja sam recimo juče nešto razgovarao sa ljudima koje sam vozio u autu i kažem kako smo mogli ranije da se vozimo bez klima, pa vi sednete u jugića, otvorite prozor i nikom ništa. I kažu ovi, pa da, ali ranije su bile i niže temperature. Sad, moje ranije nije ne znam koliko godina, da, nisam baš toliko mator. I sad nekako mi je nelogično da je moguće da se klima, da se vreme tako promeni sa nekih, recimo, ajde, 20 godina. I kad sam ja to rekao, svi su skočili na mene, kaže globalno otopljavanje, globalno otopljavanje. Ajde, evo, ako možete vi malo da mi pripomognete, da, tu. Evo, pomoći ću sa praktičnim podacima. Da. Pošto u Srbiji, dobro, imaju u svetu dugačak niz podataka, ali to je svega nekih 200-250 godina, što gledajući za proučavanje klime nije neki period skromno, jer pre toga ne postoji instrumentalni podaci. Postoje zapisi, bio je ovaj događaj, poplava, ova suša, ono tako dalje, ali instrumentalni podaci su najprecizniji, oni govore mnogo o događanjima vremenskim, pa i klimatskim. U Beogradu, u Srbiji, najduži niz, to jest u Srbiji, najduži niz tih svakodnevnih merenja postoji u Beogradu, Meteorološka observatorija na Vračaru. Evo, upravo ove godine se puni 130 godina redovnog svakodnevnog osmatranja i merenja. Kad se uzmu ti podaci lepo, što kažu, na papir ili sada u kompjuter, pa se pogleda kako se oni ponašaju, to jest možda se posmatraju sami pojedinačni podaci, a onda se rade i dodatne analize. Pomogljivost, čestina, odstupanja i tako dalje, već kako se to radi u struci, i vidjet ćete da je ovakvih vrućina bilo i pre 60-70 godina, bilo i pre toga, na primjer sredinom 19. veka i tako dalje, sad mogu da otegnem priču i šta je bilo i ranije, ali da kažemo za ovo primjer za Beograd. I onda kad se uradi analiza, vidi se da, na primjer sad ove letnje temperature ili srednja letnja temperatura ili ove maksimalne temperature koje pokazuju i na neki način na toplotu leta,
imaju neku periodičnost, ponovljivost koja iznosi, ako posmatramo ceo ciklus, negde oko 65 godina. To znači, to je takozvana višedecenijska atlantska oscilacija. To se radi u svetu s tim analizama i taj period je tu negde između 60 i 70 godina, zavisi koji deo Evrope. Evo, kod nas u Beogradu je to negde oko 65 godina. Što znači da nekih 30-35 godina postoji jedan blagi porast temperature, jedan blagi topli period, a onda jedno, kad pričam za leta, a onda jedno 30 do 35 godina blagi pad temperature i nešto, evo kažem, hladnije vreme. Ali, ali češća pojava svežih leta, hoću reći manja, ređa pojava toplih leta. Prethodnih 20-25 godina imali smo nešto češću pojavu toplih leta. Dakle, sad kad uđemo u tu fazu hladnih leta, onda ćemo da kukamo, evo, promenila se klima, vidi kako je hladno sad nešto. A dobro da vam kažem za red veličine kako. U srednjem veku, ne samo u srednjem veku i ranije, ali da kažemo, ti podaci su možda zapažanja, možda najprimerenija, postojala su nekoliko tih takozvanih malih ledenih doba. Ne ono Milanković što je pričao, koji se odnose na cikluse od nekoliko desetina hiljada godina, nego ovi realni od par stotina godina. Pa nekoliko tih malih ledenih doba, tako su ih nazvali zato što ipak im postoji stupanje temperature, u tim periodima bila je češća pojava hladnih zima i svežih leta. I onda kad uzmete taj neki niz hiljadu godina, rekonstrukcijom možda se pokaže kako je temperatura, znači posredno, ne instrumentalno, rekonstrukcijom ima više metoda, mora se pogleda kako se kretala temperatura unazad, na primjer, 1000 ili 2000 godina. I onda vidite da je u takozvanim tim malim ledenim dobima prosječna ona temperatura bila niža stepen u odnosu na tu srednju vrednost. A u posljednjih, eto, 30 godina, kao što sam rekao, jedan mali topli period, ta temperatura je za stepen viša. Znači, ta amplituda od neke srednje, više vekovne hoda temperature, da, odstupa plus minus jedan stepen. Znači, to ne možda nazovemo nekom klimatskom promjenom, to su samo neke male varijacije određenih meteoroloških parametara. Eto, jesam li vam rekao, juče niste mi verovali, sad ste čuli od stručnjaka. Dakle, oscilira za jedan stepen, plus minus jedan. Imamo još nekoga na liniji, izvolite. Dobar dan, ja ne znam da li, ja sam se javila i malo sačekala na prethodnu temu u vezi nasilja ovog. Recite. Ja bih samo rekla jednu stvar. Nedavno je usvojen kod nas zakon o tome da su bolesnici koji poput ova dva čoveka koji su uradila ove teške monstruozne događaje i situacije, da oni sami odlučuju da li mogu da se leče ili ne leče. Upravo ta mogućnost koja je data takvim bolesnicima koji nisu čak ni svesni da je potrebno njihovo lečenje, a Centar za socijalni rad ne preduzima na tu temu mnogo, da ne kažem ništa, onda takvi bolesnici šetaju ulicama ili po porodicama, vrše nasilje i vršiće još više i uključivanje policije većeg broja ili tome slično, kao što su sad dati neki predlogi, ne rešavaju problem. Problem rešava da se uključi Centar za socijalni rad i sve nadležne institucije i da obezbede se tim bolesnicima da se obavezno leče, a ne da oni sami odlučuju da li će da se leče i gde da se leče i tome slično. Jer oni nisu ni svesni da su bolesni. I onda rade to što rade. I onda stradaju nedužni ljudi i deca i porodice. Kako nije mi jasno da to niko ne shvata, da je samo u suština u tome, a ne u tome da li je socijalni rad ovakav ili onakav, a socijalni radnici čak ne prate porodične situacije i zbog toga ovi bolesnici mogu da rade šta hoće i agresija je sve veća i u školama i svuda ostalo. Ja bih vas molila na tu temu da otvorenije se diskutuje i da se prosto, ako može, izvrši neka dopuna tih zakona koji obezbeđuju, odnosno naređuju centrima socijalni rad ili domovima zdravlja, već koje su institucije nadležne, da ti bolesnici moraju da se leče, da primaju lekove i da nadležne institucije kontrolišu da li ti pacijenti uzimaju lekove i da li se redovno kontrolišu ili ih treba smestiti u određene institucije. To hvala, je jedina gospođo, hvala što nas pratite. Ivane, evo,
Šta ti misliš o ovome što je gospođa rekla u vezi sa tim zakonom i to, da li bi trebalo to malo da se pojača kontrola sprovođenja? Pa koliko sam gospođu shvatio, ona zamera to što centar za socijalni rad, odnosno lekari i domovi zdravlja sami ne mogu da izreknu meru nečijeg obaveznog lečenja, što koliko znam tačno, ali tu je sud koji izriče meru obaveznog lečenja. Ono što ja mislim da je problem sa ovim izmenama i novim zakonima, to je što zakoni se generalno kod nas, mi se trudimo, identifikujemo problem, zakoni se naprave, ali je njihova primjena dosta spora. Sudstvo nam je onako poprilično usporeno i samim tim što je opet, naravno, to ne primećujemo samo mi, to imamo onim izveštajima Evropske komisije stalno. Jasno, ali obično sad, kad ja novinar tako nešto kaže, svi misle da je to atak na sudije. Znači nije, i sudija jedan ima 500 predmeta koje u svom radu, tako da ni sam sudija nije kriv što se nešto sporo odvija. Ali u trenutku u kome se dogodi nešto, krene da se postupa po novom zakonu, pa čak i po starom, uđe u sudstvo, uđe u pravosuđe, to sve mnogo traje, onda se izgubi, faktički pretvori se određeni slučaj u besmisao. Znači, potpuno izgubi na svojoj težini zato što tu traje neko vreme, prolaze i svi na to zaborave i onda imamo i na kraju tu neku kaznenu politiku koja je dalje na nekom, više izriču se kazne koje su bliže minimumu nego maksimumu, iako zakon predviđa nešto jače, dozvoljava, uvek je to nešto minimalno. Samim tim mislim da praksa, odnosno primjena tih zakona mora da bude ažurnija, mora mnogo brže da se ti zakoni primenjuju, odnosno institucije koje zakone primenjuju. Evo, imali smo neke, kad smo već kod te teme, malo nas je gospođa vratila na tu temu, imali smo neke baš skandalozne slučajeve da se za silovanje izriču neke minimalne kazne, neke, ajde, ako možemo da kažemo, smešne kazne, ako to nije smešno. Pa evo, recimo, nedavno imali smo zaista svakakvih slučajeva, ali mislim da je upravo ovo što sam malo pre rekao, da naše sudije često u obrazloženjima presuda se pozivaju na sudsku praksu. Sudska praksa je takva da se za ta i ta dela izriču takve i takve kazne i to su uvek zaista nešto što je bliže nekom zakonskom minimumu nego zakonskom maksimumu. Što znači da mi sada imamo neku sudsku praksu kao pojam koja je jača od zakona. Znači, zašto se to tako radi? Mislim da i dalje ni sudije, ni sudstvo, ni uopšte pravosudni sistem, ne samo sudije, da i dalje niko ne shvata koliko je bitno da se u nekim slučajevima upravo zbog odraza u javnosti izreknu neke strožije kazne. Da. Dobro, ali ja bih se ponovo vratio na struku gospodina Todorovića. Na prirodu, sa društvenom prirodom. Jeste. Ali jedna stvar koja je jako interesantna, a vidjet ćete zašto, a to je ta disciplina ili kako da je nazovem solarna meteorologija. Da. I ja sam jednom davno razgovarao sa vašim kolegom, jel Beše Stevančević, da. I razgovarao sam sa njim o tome kad ljudi kažu izađu na sunce pa kaže da ne izgori od sunca. I sada on mi je govorio da to nije, da to nisu samo zraci sunca koji jeli oprlje tu kožu i to, već da je to i elektromagnetno zračenje koje potiče bukvalno iz zemlje, jeli? Pa dobro, iz zemlje je slabo to magnetno zračenje. Prvenstveno zemlja i uopšte naš organizam zagreva se od elektromagnetnog zračenja sa sunca. Sa sunca. Ali taj spektar zračenja je vrlo, ima veliki raspon. Od radiotalasa koji su najbezbolniji, tako da kažem, pa čak do možda i taj X ili gama zraka koji dolazi iz dubine kosmosa, ali ja kažem sa sunca možda dođe u jednom kratkom periodu, intervalu od par minuta i čak i neki, tako kažem, impuls energije u X zrak. Ali veći deo te energije je u stvari ova bela svetlost, spektar bele svetlosti na koji se naša organizam, to je naša vrsta, a i većina prirode, to je živih stvorova na ovoj zemlji, prilagodila. A šta je to UV zračenje, kaže? Indeks UV zračenja, kada ono govorite? Sad tu isto malo postoji nesporazum, zato što taj UV indeks zračenja varira od nula, da ne kažem, pa do neke skale, tamo mislim da je 11-12 ta vrednost. Ali to je izračunata vrednost, znači to nije merna fizička veličina. Prava veličina je stvarno UV zračenje koje dolazi sa sunca i ono je, gledajući decenije ili stotine godine, prilično konstantan. Sunce ne može da se promeni tek tako. Međutim, na suncu postoje određene
dešavanja, to jest aktivnost sunca koja je promenljiva u smislu erupcija energije na suncu, bilo čestična, bilo ova elektromagnetna, koja ima neku promenu u tom spektru UV zračenja. To su kratke impulsi od po 10-20 minuta i onda u tom momentu je to UV zračenje malo povećano. Ali generalno gledajući nije zabrinjavajuće, jer kao što rekoh, naša vrsta se prilagodila na to. Međutim, da bi se opisao uticaj tog UV zračenja na naš organizam, uveden je pojam indeksa UV zračenja, a on se sastoji, to je formula koja u sebi sadrži parametre UV zračenja kao samu komponentu, ali rekao sam da nije mnogo promenljiva, sem u nekim malim intervalima vremena, pa onda doba godine, nadmorska visina, pre svega sadržaj vodene pare, to je prisustvo oblačnosti u atmosferi. Što je više oblaka, ajde da kažemo da smo mi na ovom mjestu gde ne menja se geografska širina, to razlika je leto-zima, ali u principu glavni pokazatelj je da li ima oblaka ili nema oblaka. Pošto vodena para, to je oblaci, apsorbuju dobar deo te energije, oblaci nas štite od UV zračenja. To je kad nema oblaka, uticaj je izraženiji u tom smislu i gledajući s medicinske strane, on ima nekog uticaja na kožu. Ja ne mogu sad da sudim koliko treba čovjek da bude kako na otvoreno, pa da ima neku posljedicu. Sunce je toliko daleko od zemlje. Jeste, i kako uspe recimo da do nas dopre tolika toplota i da čak, ne znam, izgori kožu, recimo. Toplota uopšte ne dolazi sa sunca. U tom obliku. E, to je ono što mi je Stevančević govorio. Ja sam izgleda, da. Znači, na suncu koliko hiljada ili miliona stepeni. Jer valjda bi ona nebeska tela koja su bliže izgorela. Ne. Znači, u međuplanetarni prostor i kosmički prostor je hladan. Temperatura je -269 ili -270 Celzijusa. Međutim, elektromagnetno zračenje koje iz svakog sunca, kao nuklearne peći nuklearnog reaktora, se emituje van zvezde, a naravno najbliža je sunce, naše sunce, kao što i u kosmosu postoji druga sunca, a da kažemo vezano smo za sada za ovo sunce, znači na Zemlju dolazi i na druge planete također, dolazi to elektromagnetno zračenje koje je nematerijalno, tako da kažem, a ono se na Zemlju u dodiru sa materijom, da li je to vazduh, zemljište, vode, tako dalje, transformiše u toplotu. Tako da temperatura, to jest vazduh se najmanje zagreva direktno od sunca, pošto je redak fluid, redak je, a mnogo se više zagreva zemljište, pogotovo ako je negde u nekim gradovima asfalt ili u pustinji, kamen, pesak, voda se najmanje zagreva, to jest sporo se zagreva, a više drži toplotu i tako dalje. To su neke karakteristike predmeta. A kako recimo vi promene neke vremenske promjene možete da pratite po nekim promjenama na suncu. To je ta solarna meteorologija. Kakve veze imaju te solarne oluje recimo sa nekim promjenama vremena? Znači, rade ljudi u svijetu i istraživanja i mi, naša ekipica, da kažem, van institucionalno radimo takve istraživanja. Praćeno je da određeni regioni na suncu kad postoje eksplozije iz tih određenih regiona, poslije određenog vremena, 7 do 10, 8 dana na Zemlji, to jest u našem regionu, mi smo pratili Beograd prvenstveno, dođe do promjene vremenske situacije. Sa tokom dolazi hladni front, promjena vremena i onda kad se pogledaju ta zakonitost erupcije na Suncu, koliko vremena treba da dođe na Zemlju, na njim zovimo neki 5, 6, 7 dana, na primjer to onda merna mesta geomagnetne aktivnosti, na primjer u Norveškoj ili kod nas u Brestoviku, kod Grodski, i stotine takvih mesta registruju poremećaj magnetnog polja kao indikaciju da nešto dolazi sa sunca, a postoji u atmosferi visoko u međuplanetnom prostoru sateliti koji registruju taj čestični deo. Znači, čitav spektar hemijskih elemenata sa određenom temperaturom, brzinom, kretanjem, gustinom i tako dalje, koje ulaze u zemljenu atmosferu i sad tu postoji normalno toko mešanja i tako dalje, ali kao krajnji rezultat mi možemo, kad se registruje na suncu ta erupcija, da kažemo u Beogradu će za nekih 8 do 10 dana doći do promjene vremena u smislu prolaska hladnog fronta, kao što je bilo noćas ili juče, koje će usloviti određenu promjenu vremena. E, tu je sad malo problem u smislu karakteristika te promjene, da će biti jača, slabija, tu je velika korelacija, ima mnogo parametara. U svakom slučaju, naš zaključak je da aktivnost na suncu ima kao direktnu posljedicu prolazak hladnog fronta, na primjer u Beogradu. Još jedno pitanje koje se možda tiče zdravlja ovako ljudi. Pošto sam čitao, imaju sad neki ljudi, to je nešto popularno kad već govorimo o suncu, kaže oni gledaju u sunce,
Jeste čuli za to? I hrane se sunce. I tako, kaže, on gleda u sunce i bude mu sve lepo. Imaju oni nešto kao to se nešto povećava, ne znam šta. Ali gleda, brate, direktno u sunce i kao nešto mu lepo bude. Pa da, šta je to? Pa to je poteklo od ovih induskih fakira, tako da kažem. Ili tamo ta tradicija je kod njih jaka, tog mentalnog, kako kažem, dugotrajnog vežbe ili jačanja karaktera u smislu trpljenja, da ne kažem, bez jela, pa i bez vode i to izlaganje suncu. Može li to da bude loše za vid, recimo? Pa ja mislim da može. Pa nenormalno je da se gleda direktno u sunce. Može rano ujutro ili kasno uveče kada je, kao kažem, taj snaga tog zraka slabija. Ali generalno gledajući, naš organizam se privikao, ima kapke, uopšte sve, drugi sisari, tako da kažem, drugi, većina živih stvorova ima zaštitu za oči, da je to, da nije opasno, verovatno ne bi nam se razvio takav sistem zaštite. Znači, logično meni nalaže da to nije prirodno, da se gleda direktno u sunce i da to može nešto doprinese energetskom bilansu, ću reći, hranjenju organizma. Da. A Ivane, evo moram da te pitam, kako ti provodiš ove vrele dane i ove vremenske promjene, kako podnosiš? I ono osnovno što me zanima, da li si fizički aktivan po ovom vremenu? Pa, fizički sam aktivan u smislu što dođem do posla i vratim se nazad. Znači, to mi je, mislim, jedina trenutno fizička aktivnost. Da li bi, recimo, ti mogao da izađeš ujutru da treniraš svako jutro i da nateraš sebe da istrčiš, recimo, jedan polumaraton, 21 km? Pa, ono što nemam trenutno neke ambicije da istrčavam polumaratone, nešto me to ni malo ne privlači. Evo, pogotovo ne na 56 stepeni napolju. Gospodin Todorović, koji je stariji od nas, a on redovno trenira, i čak ste istrčali koliko maratona do sada? Pa i da kažem tačnu brojku, 155. Maratona baš. Maratona, ali to je u posljednjih 25 godina, čini mi. 26 godina. A ko vas tera da toliko trčite? Ništa, sam sebe. Ne, u stvari sebe ne teram. Nego, pošto sam od malih nogu fizički aktivan. Ovaj sport, onaj sport i tako dalje. U stvari došlo sam do zaključka da održavanje određene fizičke kondicije pojačava i onu mentalnu kondiciju. Znači, jedan sklop fizičkog i mentalnog daje dobar rezultat u smislu radne aktivnosti, dobrog osjećaja, između ostalog i neku referenciju da sam sposoban da uradim nešto što drugi ne mogu. Ajde da kažemo pošteno, to je onaj psihološki slučaj. U svakom slučaju, to mi je uobičajeni ritam života. Ne trčim ja svaki dan daleko od toga. Dobro, ali pošto ste aktivni rekreativac, sportista, šta biste preporučili našim gledaocima, evo, u vreme ovih vrućina, koju fizičku aktivnost? Pa pređu na plivanje, to je nedostavno. Na plivanje najbolje. pogotovo ako je negdje, jeli, južnije malo. Da. Može, more, jezera, evo, Sava, Dunav, jezero Savsko i tako dalje. To isto vide stvaranje kondicije. Tako da je to poželjnije nego možda samo trčanje u letnjim vrućinama. A inače izbjegavati, jeli, vrućine, i ako se trenira, onda možda da, nešto rano ujutro ili kasnije uveče. Tako da, to je primjerenije. Može i srednjeno dan, ali to je opet malo iscrpljivanje organizma. Mogu i to. Ja isto neki put trčim u sred bela dana kad je vrućina, ali ograničena broj, da kažem, kilometara i vremena. Tako da, primjerenije se prilagoditi nego baš izazivati. Evo, kamermana zanima da li može pivo. Posle trčanja pivo. Posle trčanja, obavezno. Dobro, hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Hvala i vama. Nadam se, bit će, Ivane, hvala pogotovo se za tebe se odnosi da će da bude i nekih malo vedrijih tema, ali nažalost... Nadam se da hoće. Hvala danas na ovom druženju. Idemo sada na vesti, pa se onda vidimo sutra.